ide malo brzo. Ne. Dole ovaj, ali tu, list ide. Neki baš, nema veze. Sad ovak, ako idemo tu desno, tu je onaj jebeni strmi dio Pa blato. neka, pa nije to tako A prestrašno. gledaj, možemo otići tu. I onda izađeš kud? I na isto dođeš. Ajde, nisam nikad tu dolje, uvijek se išao gore. Hajmo da pogledam, mislim po meni je tad će biti dole, onaj zadnji dio će biti strmi i blatni. Aha. Možda nema potrebe ići po njemu. Onda idemo samo po blagom i blatnom. Ali mislim da će samo ovaj za ovaj. Da, ajde. Ajde vozi. Ajde. Ajde vozi.